Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi gledate Scenu. Na našem estradnom nebu često možete da čujete takozvane zvezde koje se hvale firmiranom garderobom i stvarima koje basnoslovno koštaju. Ni za živu glavu ne bi priznale da u svom ormanu imaju stvari kao i svaka druga devojka. Međutim, Marija Kilibarda priznaje baš to. Poseduje stvari koje koštaju i ispod 1000 dinara. Kako ne? Pa naravno. Pa u H&M-u možeš da kupiš majicu za 5 evra, ali tako? Pamučnu, 100% pamuk, molim lepo, ne znam šta je falio, dobar džins, to je super kombinacija. I dok je na ekranima uvek vidite maksimalno skockanu, privatno voli da se itekako odmori od šminke, ali i cipela sa visokom potpeticom. U svim mogućim i nemogućim izdanjima, zaista. Zato što ja ne volim da se sređujem i skockam nešto privatno kada nema potrebe za time. Volim da odmorim i noge, i lice, i kosu i to deluje poprilično onako neformalno. Baš onako. Znaš što ne nikad ili da u trenerci, ako tako pričaš? Pa zato što se viđamo samo na modnim revijama, a tamo smo svi lepi. A kada idemo da bacimo džubre i kada idemo ovi do supermarketa, onda smo svi casual, vratno to trenerka patike. Ništa se tu ne razlikuje od standardne žene koja ima prepodnevni ili večernji outfit ili poslovni. Isto tako i ja, samo mene viđate malo sređeniju kada radim, kada sam na sceni. To bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj sceni. Gledajte nas i sutra. Doviđenja.